kako volam da snimimo kad nema one budale. Aj ček da ga probam nazvat. Jer mu nema ga već 3 dana. Kad mi dobro nije. Gdje je telefon, brat? Bre, upucat ću ga, nemoj da zvoniš, upucat ću te, mati. Tako, bre, nećeš ti meni da zvoniš. Evo vidiš, ne javlja se opet. Šta li radi, Bog mu pomogu.